Dobar dan svima, draga Ivana. Najprije da čestitam vama, vlasnicima ovog objekta i ove ustanove na odluci da ovde napravite vrtić, My Way. Sigurno nešto što nedostaje gradu i što pokazuje da je Pirot grad koji zavređuje ovakve uslove i da Pirot raste i ono što promovišem ovih dana da je Pirot dobro mesto za život. Želeo bih da ljudima koji će ovde raditi poželim mnogo uspešnih trenutaka, mnogo osmeha, mnogo lepih dana sa decom i naravno deci da ovde provode lepe trenutke, da se sećaju detinjstva, da se pripreme za školu i ko što neko reče, čini mi se načelnik sa okruga, dođe nam da se mi vratimo u vrtić kad vidimo ovakve lepe uslove. Ima negde blizu 300 dece koje je na listi čekanja u gradu da ih obuhvatimo predškolskim obrazovanjem i vrtićem i to je jedna od odluka najvažnija zašto smo mi podržali ovaj vrtić iz budžeta. Pozivamo i druge ljude koji imaju slične ideje da osnuju privatni vrtić, da prođu sertifikaciju koja mora da se prođe u Ministarstvu prosvete i dobit će takođe podršku iz budžeta. Mi smo rešili da ove godine eliminišemo, ako je moguće, te liste čekanja, da sva deca Pirota idu u vrtiće, da se pripremaju kvalitetno za školu, da se druže. Tako ćemo i u okviru prostorija Pedagoške akademije, zajedno sa preškolskom ustanovom Čekojeva Zmaj, preko sutra otvoriti vrtić gde će biti blizu 50 dece. Dakle, već ćemo s ovih 150-200 deteta smestiti više nego prošle godine u vrtić. Želim vam uspešan rad, želim vam lepu saradnju i tu smo za sve što treba da pomognemo sa zadovoljstvom. Hvala.